bilo pre mnogo godina, mislim, 10 tačno. Između ostalih je gost bio i Uglješa Šetinac i onda sam sa njim popričao ispred malo i tako i uzeo sam mu broj telefona koji sam dao tebi i onda znaš kako ide. Uglješa, druže moj, mi ćemo tebe sada streljamo. Nema drugog, ja mislim, rešenja. Znaš, inače ćemo da tako plivamo u moru nekih, filmova ni o čemu, ni o kome, zbog čega, znaš. Pravo da ti kažem, svašta si pričao, nije ni zgodno, mora neko za primjer da se Pa ne, za pisca je dobro da pisac života počne tek kad mu se završi život. Najbolje za pisca je da bude streljan. Vi ovo slikate? Ma da. Pa ćete i to da uzmete, što da nećemo? Ajde onda da krenem s nekim, Aha, nećete da vam pričam. Moje misli, moje osjećanja žele da čuju nešto od Bartoka Bele, ako je moguće. Može. Jedan prosvećeni panker, jedna pankeruština u duši sa sve tim outfitom, koji ne znam da li je menjen, nisam ga dugo video. Lakše se braniti smehom nego otvoriti do kraja ono što je već otvoreno kao rana u njegovim delima. Moram da priznam da ja volim tu vrstu duhovitosti i tu vrstu zatvorenosti.